Reforma visokog obrazovanja podrazumeva da se sve visoke škole strukovnih studija grupišu u akademije. Prema rečima profesorke Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača Mirjane Stanković-Đorđević, i ova škola je umrežena sa visokim tehničkim školama iz Niša i Vranja. One su deo Akademije tehničkih i vaspitačkih studija Niš. To je nešto što se sprovode na nivou cele naše zemlje i strukovne škole se povezuju, umrežavaju. Cilj je racionalizacija, očigledno, što naravno ne znači prestanak rada škole, naprotiv. Mi radimo punom parom, režim studija, polaganja ispita, upisa, dobijanja diploma je apsolutno onakav kakav je bio i do sada, ali eto, naše sedište je u Nišu, ponavljam, i sada pripadamo akademiji. Mislim da će to doneti neke prednosti našoj školi. Kažem, pre svega cilj je racionalizacija i mi smo tu odluku prihvatili kao što je prihvataju svi ostali koji su umreženi u neke od akademije. U strukovnoj školi u Pirotu u toku je drugi konkurs za upis studenata na prvu godinu osnovnih strukovnih studija. Reč je o programu za obrazovanje vaspitača dece u predškolskim ustanovama. Program je u trogodišnjem trajanju. Prijava kandidata je do 6. septembra. 10. septembra je provera govornih i muzičkih sposobnosti, to je nešto što je uobičajeno za ovu vrstu škola. Zatim sledi prijemni ispit, to su testovi znanja iz srpskog jezika i književnosti, iz informisanosti i kulture. Opet kažem nešto što je uobičajeno, što se sprovodi da bi se studenti na neki način rangirali. Ništa teško, ništa strašno, za one koji su još uvijek dvoume da li bi upisali ovu školu ili ne. I ono što je novost od prošle godine, to je da imaju pravo da upišu strukovnu školu, pa i našu školu, znači strukovnu školu visoku za vaspitače, jeste da kandidati mogu da imaju i trogodišnju srednju školu. Rang lista biće objavljena 11. septembra, a upis će biti 12. i 13. septembra od 9 do 13 sati. Prvi konkursni rok za master strukovne studije je od 16. do 27. septembra.